I čao drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas sam snimam još jedan video toga Boki. Danas smo kupili neke male dekoracije za našu kuću i sad ćemo zajedno da sređujemo. Nadam se da će vam se svidjeti da sređujemo zajedno. Tako da ovdje imam baš dosta stvari koje sam ja kupila. Ups. Sad ćemo zajedno da sređujemo. Moram ću ja da popim na dušu, ne znam kako. E, tako. To ćemo da stavimo tamo dolu u kuhinju. Tako. I ove šoljice će isto biti tamo u kuhinji. Čekaj, ovo je pjernica. I ovo su igračkice za kuce, to ću isto izapadit. Ovako. Dragi, ovo su tvoje novine. Dobro, tu su moje novine. Okej. Ovo su kao kad igramo yes or no. U ovoj roštilj. Šta loptica radi na roštilju? Drago, to su ti stavila. Što se ja? Pa ko bi drugi stavio? Dobro, nema vese. Dobro, sad ću da vidim gdje ću stavim roštilj. Možda ovdje. Ovdje već pečemo kobasicu i neki kao rašnjić. Tako da. Isključen roštilj. Jeste, nisam šuntao da ga isključim. Isključi taj roštilj, dragi! E, tako. Želim mi skori kuća. Neće, broj draga. Što ovdje još ima? To ti je frizbi. To ćemo stavimo ovdje kod deci da se oni tu igru. Nekak ovdje. Nekak. Ovdje su sad neke kao nagrade. Ima još neka nagrada. Ovdje ćemo dolo, zato što ovo je hrana. Ovo je Elenina diploma. Zato što je bila na takmičenju. I za engleskog. To ću negdje samo strpat. Nemam gdje da stavim, pa ću samo strpat. Šta da radim? Ali dobro, to su njene diplomice. Ovo je jednorog. To ćemo postaviti da ćemo to. Ovo je košarka. Ovo. Evo vip. I to od maline u koje svoj. A evo kokoš. Dobro, to ćemo postaviti. Imamo još jednu igračkicu, vi kako je slatka. U, za koga ovo? Za Matiju, vajde, zato što Lena ne voli takve igračkice, ona više voli na kao. A da, ona je devojčica. Pa da. Okej, joj. Draga, gledaj koliko ima za Matiju igračke. Pa ova ima dve patke. Šta ćemo toliko pataka? Kako ima dve? Pa lepo, pogledaj. Ja, kupila sam mu duplikat. Nemojte daj, Leni. A Lena ne voli takve igračke. Pa kome da dam? Šta je ovo? Ove je bebe. Pa to su bebe lutke, to voli Lena si igra s njima. A ovo je mislo pravo deco. Bože me sačuvaj. Pa stvarno lično pravo. Zašto Lena voli da si igra sa bebe lutkama? Što je ovo? To su stvari, vaj da vidiš. Ti su valjda toliko šuntao. Ovo, kišobran, to ćemo dole staviti. To su šolje. I ona se ne treba, sad ću ovo da bacim. 3-4 sad. Sad ćemo bacimo ovo. To mi više ne treba. Da. Drugo, gdje stavimo ove lopte? Prvo nesi ovaj koš. Ide ona loptica. Evo je. Traži tu loptu i gdje to odnosim? Može ono napolje? Gdje ćeš napolje da stavljaš to kad nema mesta? Pa gdje drugo da stavim bre? Stavi to u Matijinu sobu, znaš što se stavlja? Nema mesta. Jaoj. Droga, stvarno nema mesta. Kako nema? Lepo, nema.
Stavi negde, negde na guraj. Teza na guram, bože, sačuj. Šta je to bilo? A, isključio sam ovu lampicu. Ne radi. Taj muža ne se saje. Neće. Ili mene sam ovo zezam. Lepo stavi taj koš. Ja bi stavio kad bi moglo. Evo može ovako. Hajde, više si stavio to. Ja sam. Sad imam jedan problem. Koji sad problem? Tako. I ovu lampu. Tu stavim ovdje. Neće. Drago, šta je opet? Za Boga. Nemam gdje da stavim ovu lampu. Što se tako smotan? Nema gdje se stavim. Stavio sam lek. Ajde, jesi već stavio? Da, jesam. Okej. Okay. Šta je ovo? To je sa Elenu. Da, tata, to su moje. Moj lenjir i te kalkulator. Te to trebam. U moju sobu, vajta. To ti nisi odnela, to nego ja moram ti nosim. Ok, ovo ću te strpam u te. E, tu su tvoje lenjiri, ovo je kalkulator. To nek ti bude ovdje. Ju. Kako je ovo lutka? Ju, bože, uplaši me što otvaraš tako usta. Kako creepy izgledaš. Kako je samo mu slatka sobica, moj mali sin. Imam ja ovo da ostavim. Hajde, Elena. Posle moramo i donji sprat da sređujemo. Znam, mama. A tu se ću staviti ovdje. Tako da to ću posle završim. Tako dobro. Tako da, vip, sa ukusom malina. Šta je ovdje? Ups, šta je ovo? Peškere ćemo odneti tamo dole u kupatilo. Ovo je moja kamera, mama, šta radi to tu? Dobro, ovo je krema i ona isto ide tamo dole. Čeo, ran za putem. A što će vam toliko tih lopti? Nekaka tu jedna, nekaka, ajde. Da, ja tu donesem, dobro. I ovo. Elena, evo su ti ovdje knjige. Sad ću, mama, da dođem po te knjige. Okej. Ovo je moj ranac. Ovo je za Matiju neka bude. I ovo neka mu bude njegov ranac. Ovo je moj drugi ranac. Znači, kad mi se ova ispira. Ovo je moja kamera. Kameru ću ostavim ovdje. I moj sok. Tako to. Evo, mama, ja sam ostavila. Evo ti ove tvoje knjige. Ti su. Na mojoj glavi, eto gdje su. Evo su ti ove knjige, drž. Flašica ide dole. Ovo ćemo isto dole. Ove torbe, zašto? Ide dole. Ovo su lopte, to ćemo, to ostavimo u bazen. Tako, i ovu loptu u bazen. Drago, da stavimo ove kao yes or no. To ćemo dole da stavimo. Da mi ne bude ovdje gore. Šta će mi gore? Če ovo pernica? Moja. Rezervna. Znaš da Elena voli tako da ima previše pernica. Pa ne znam šta će s njima.
Volim. To je moja kolekcija pernica. Tu su moje lepe knjige. Čekaj, moram lepo da ih poređam. Ne mogu samo da ih bacim. Ovde. I ovde. I moj kalkulator. Kako mi je lep radni sto. Ovde je moj omiljeni pevač. I što ih obožam da slušam. To je moja krelica. Mi je bude toplo. Moja lepa lutkica. Evo me. E, sredila. Da. Napokon. A ovo? To su igračke za kučiće. To sam za njih kupila. Kuci su ide dole. Drži ovo da ih više ne nosim to. Wow, mama, a gde sam ovog jednoroga? Nemam pojma, bazen nam je pun. Mama, mađi moju sobu. Halena, uvek se u tvoju sobu, ništa moju. Šta ja ti radim, to će biti u mojoj sobi. Sada ću ja to izmijem. Moja soba čak i nema ni mesta. No što mi je mala soba. Nije fora. Gdje da stavim ove nagrade? Samo ću strpati to unutra, baš mi prika. Da li može u lenju sobu? Ne može ni u jednu, zato što je baš prepuno. E pa ne može ni u jednu, ni u drugom. Znaš da je ovo prepuno. Možda ovako to pomerimo i ovo strpamo. Leno, ustani. Evo, ustala sam. Zašto neće? Nemoj me nerviraš. Ajde, Svetani ovde, ovde. Kako sad ovo da uradim? Jau, brate mili. Možda ovako. A na šta liči? Ovo je toliko grozno. Ili ovako? Ili ovako? Da možda stane i ovo. E, super, sad nam je bazen toliko pun. E, fenomenalno, sad nam je bazen pun da više ne može da se kupa. Da. Eto, bazen nam je sad pun, sad ne može više da se kupa u njemu. Ja ću na flaminga. Dobro, ja onda odnesem ove čepiće. Šta je ovo? Če je ovo hemijska? Joj, mama, to je moja. Šta radi ovde? Zaboravila sam da je stavimo moju. Pribor. Jao, ti uvijek to zaboraviš. Ovo su naše stvari. Dobro, to ću da stavim tamo. Šta je ovo? Juj, ovaj sam mati, zato što on voli toliko da igra igrice, da je dobio nagradu za igrice. Tako da, što toliko obožava igrice, tako to ovdje stavi možda ovdje. Tako, a ovdje da stavim ovdje. Ajde bre, ovako, i njegu cuklu ovdje. Ovo mi ne treba, zato što kod mene u kući niko nije matematičar, tako da to. Jej. Dobro. U, ovo je jako slatko, to ću morati ostaviti ovdje kod Marije Luke, baš je slatko. Zatim imamo kremu, to ćemo staviti negdje napolje. Evo ovdje. Neka bude tu. Evo ovdje. Što mi radite tamo? Kupam se. Dobro, samo nemojte da padnete kao pobrasa. Drugače, ovdje se ja se malo odmaram. Okej. I da, drugari. Ako se pitate zašto nikad niče kažem kako mi se zove muž, to je zato što kad budem našla dečka, pa ću po njemu dati ime za mog muža. A sad imam simpatiju, tako da dam. Pa kad budem nasledatka, pa ćete... ću da vam kažem kako će se moj muž zvati, tako da dam. I svako koji ne znam koje ime da izmislim, na koje ime. Bilo kakvo. Možda ću da napišem... da mi vi dajete predloge za ime za mog muža. Pošto ja ne znam kako nam se...
Sada sad telefon mi se puni. Okej. Okay. Sada mi se puni zato što mi je prazan. 36%. Okej, okay, sam pacima na video, samo sam tela vam kažem sad. To sam opušam. A možda ću i da vidim da mi vi isto pišete kao neka kao ideja imena za muža. Vidjet ću. Jaoj. Što sve ovdje ima? Ovo će... A da, ovo treba da se ide dole. A što ovo je torba? Što je ovo unutra? Ovo je za mati, ovo je za... Ovo ide dole, kao i ovo ide dole. Dobro, ovo su pižame neke. Šolje, šolje ide dole. Što to ide dole u kuhinju. Ovo su jastuci sa ovaj klupu. Ovaj sunđer ide dole. Ne znam što sam ozela ovaj prašak kad već imam. I zatim ali imamo kao ove piškire za plažu. Tako da ovdje imamo telefon, a ja već, ovo će budu samog muža telefon, tako da to. Ovo su torbe još. Okej, ovo izgleda ko mozak. Ali bukvalan ko mozak izgleda. Točno, čekaj Luka, nemoj te uzimaš. Ovako, super. To je njihov kutak da se oni tu kupu, oni su prasići, ne znam zašto imam prasići u kući. Ali nekako su mi slatki zato što ovo Rosi ima srce na guzi. Kako je slatko. Kako mi je žena prase ovdje. I baš mi je slatko ova dekoracija kao seno. Evo ako hoćete i vi